Ponekad zaboravljamo da nije svaka trka o tome ko ima najbrži auto. Inteligencija u suštini nije ništa drugo nego motor u našoj glavi. Neki se rode kao Ferrari, mislim idu 300 na sat, pamte, analiziraju, rešavaju. Kao da je šala. Drugi pak možda više liče na jugu. Usporavaju kada je uzbrdica, ponekad zaškripe, ali oni se kreću napred. A evo istine koju niko ne voli da čuje. Ni jedan, ni drugi ne stižu nigde ako nemaju gorivo. A to gorivo nije pamet, nego upornost. Mi previše fetišizujemo pamet. Ljudi vole da misle da je inteligencija sve. Da, važno je biti bistar, ali realno, koliko ljudi znaš koji su pametniji od svih, ali sede kući i ništa ne rade? Da se razumemo. Ferrari bez goriva je samo gomila metala. Postoje ljudi sa prosječnom inteligencijom koji su izgradili imperije, napisali knjige, izlečili bolesti, jer nisu stali. Motor te ne definiše. Ono što uradiš sa njim, to je tvoja priča. Znaš kako kaže moj čika života? Bolje je dobar traktor u njivi nego Lamborghini u garaži. Nije poenta da blistaš kada nema ničega, nego da vučeš kada treba. A što se mene tiče, bolje da si malo gluplji, ali da si uporan kao magarac, nego genije koje odustane čim prvi put zafrkne stvar. Mozak je kao auto, ali srce, brate, srce je ono što te stvarno vozi. Dobro, imaš motor, a gde ideš? Znaš li uopšte? Mnogi ljudi žive ko da voze na autoputu bez mape, samo gaze pedalu i nadaju se da će stići negde bolje. Inteligencija ti možda kaže kako rešiti problem, ali bez cilja ti samo pametno stojiš u mestu. Ljudi često ne fale u životu što su glupi, padaju jer ne znaju šta hoće. I onda pamet troše na besposlicu. Pravi uspeh počinje kada kažeš sebi: ej, ja želim ovde da stignem. Bez toga ni najbrži nema smisla. Zato što je prava mudrost u izboru pravca, ne u broju obrtaja. Možeš da imaš IQ od 160 i da ceo život provodiš u kritikovanju tuđih izbora, dok neko sa IQ od 100 vredno radi i gradi svoj san korak po korak. Ne moraš da budeš najpametniji u sobi. Dovoljno je da znaš šta hoćeš i da svaki dan vučeš u tom pravcu. Inteligencija može da ti nacrta svet, ali samo ti odlučuješ koju mapu gledaš. Ajde da ti ja to prevedem na narodski. Šta ti vredi da imaš formulu ako ne znaš kome da je prodaš? Idi prema nečemu, čoveče. Možda i polako, ali idi. Daj sebi cilj. Ne da bi se hvalio drugima, nego da bi imao gde da se vratiš kada zalutaš. Bolje je da promašiš nešto što želiš, nego da pogodiš u ništa. A sada, najpodcenjenija osobina modernog čoveka je upornost. Ne zvuči glamurozno, nije seksi kao genije, nije inspirativno kao vizionar, ali upornost je razlog što se grade kule, što se pišu knjige, što se leče bolesti, što ljudi uopšte stižu do bilo čega. Upornost nije kada ti ide pa nastaviš. Upornost je kada sve stane, a ti guraš dalje, kada je mrak, kada te svi otpišu i kada sam sebi kažeš možda nema smisla, a onda ipak kažeš ajde samo još jedan korak. Ironija je što ljudi često gledaju na uporne kao na tvrdoglave budale. Možda i jesu, ali istorija ne pamti one koje su stali. Upornost je trening za karakter. To je ono što radiš kad nema aplauza, kad nema lajkova, kad te niko i ne gleda. Upornost je lična pobjeda. Bez nje čak i genije ne vredi ništa. Svi smo mi bar jednom bili na dnu, ali ne stojimo isto dugo. Oni koji se penju, to su oni koji ne staju. Znaš kako ja kažem, nije uspeh kada ti krene, nego kada ne staneš, kada ti ide. Imam komšiju Radeta, ma nema dve čiste, ali kada je rešio da otvori pekaru, ceo kraj mu se smejao. Danas njegov burek se vozi do 3 grada. Ne zato što je pametan, nego zato što je svaki dan gurao. I kada nije imao brašna, i kada mu je žena vikala da je lud. To ti je upornost. Postoji jedna tiha zamka koju retko ko vidi na vreme. Kada si onaj pametni, svi te gledaju kao da ćeš sam od sebe uspeti. Ništa ti ne moraš, pametan si. A onda odjednom prođe godina, ti nisi nigde stigao. Zašto? Zato što si verovao da će pamet sve rešiti. U stvari, prevelika inteligencija bez discipline može da te parališe. Analiziraš, razmišljaš, sumnjaš. Na kraju ništa ne uradiš. A život ne čeka, on ide dalje. I onda vidiš kako ljudi koji nisu ni pola pametni kao ti, odjednom grade, napreduju, žive. Taj pritisak da moraš da ispuniš svoj potencijal ume da te ubije. A šta ako nećeš da budeš genije? Šta ako samo hoćeš da živiš svojim tempom? Problem sa precenom je to što te zaključa u sliku koju neko drugi ima o tebi. A ti dok se trudiš da ne razočaraš, prestaneš da pokušavaš. Postaneš zarobljenik sopstvene pameti. Ne, nije pamet dovoljna.
Potrebna je volja i snaga i inat. Naročito inat. Ja kada čujem on je mnogo pametan, samo je lenj. To mi zvuči kao ima zlatnu violinu, ali je ne svira. Šta da ti kažem, pametan si, super. Ali to je ko da imaš tortu u vitrini. Šta ako je nikad ne pojedeš? Pamet bez akcije kao televizor bez struje. Sjajan, ali crn. Inat, to nije samo reč, to je naše gorivo. Možeš da mu se smeješ, možeš da ga kritikuješ. Ali kad sve stane, inat te vuče. To je onaj moment kada ti kažu da ne možeš, a ti se namrštiš i kažeš gledaj me. Možda nije racionalan, ali je moćan. Jer inat kaže, možda nemam sve što mi treba, ali ću svejedno pokušati. Nije lep, nije udžbenički, ali je naš. Kroz istoriju smo preživjeli zahvaljujući tom inatu. Kada ti svaka logika kaže stani, a ti ipak ideš. Inat nije samo tvrdoglavost, to je otpor, to je karakter. To je način da pokažeš svetu da ne moraš da igraš po njihovim pravilima. Inat je ono kada ustaneš ujutro i kažeš ja ne odustajem. Bez njega mi bismo nestali. Sa njim i kada padnemo, padamo uspravno. Znaš kad se Srbi namerači, to ne mrda. Znaš onu jel ti rekao da ne možeš? E pa sad moraš. To ti je inat. To ludilo, to je borba. Terate da ideš kada si izmoren, da vučeš kada više nemaš čime. Možeš da imaš IQ koliko novo godina. Ali ako nemaš inat, džaba sve. Tvrdoglavost često dobije lošu reputaciju. Kažu ti moraš da budeš fleksibilan, da se prilagodiš. I u pravu su, ali samo donekle. Jer tvrdoglavost kada je usmerena na pravu stvar, postaje snaga, postaje alat za istrajnost. Kada imaš san i kada odlučiš da ga ostvariš, moraš da budeš malo tvrdoglav. Moraš da ignorišeš sve što te vuče unazad. A to znači i ljude, i strahove, i sopstvene sumnje. Postoje ljudi koji nikada ne bi postali ništa da nisu bili tvrdoglavi. Da nisu rekli, znam da nema smisla, ali meni ima. Da nisu izdržali podsmehe, sumnje, pritiske. Jer ne postoji savršeni trenutak. Postoji samo trenutak u kome kažeš idem. Tvrdoglavost tada više nije mana, nego kompas. Ona te drži na putu kada sve drugo poklekne. Ma daj, neka neko kaže da je tvrdoglav ko magarac. I ja ću da ga častim kafom. Bolje je magarac da vuče napred nego zlatna ribica što stoji u akvarijumu. Tvrdoglavost nije problem ako znaš gde ideš. Samo je problem ako stojiš u mestu. Ali ako ideš napred, onda je to tvoj najbolji drug. Većina ljudi radi da bi preživela. Da plati kiriju, da ima šta da jede, da dete ide u školu. I tu nema srama. To je realnost. Ali postoji jedna tajna koju retko ko kaže. Jednom kada probaš kako je raditi nešto što voliš, samo zato što hoćeš, ne zato što moraš, ceo svet počne da ima drugačiji ukus. Rad više nije teret, postaje produžetak tebe, postaje izraz tvog karaktera. I tu se dešava promjena. Ljudi koji guraju kroz život vođeni inatom, istrajnošću i ličnim snovima, oni počnu da prave život u kom rad više nije nužnost, nego poziv. Ne, moram da radim, nego hoću da napravim. I tu se dešava nešto magično. Gubiš strah, jer više nisi rob obaveze, postaješ stvaralac. To je suština slobode. Meni jednom čovjek reče, kada sam prestao da radim za pare, pare su došle same. Ja ga gledam i mislim se, šta ovaj laprda? A onda sam probao i stvarno, kad radim ono što volim, dođu i rezultati. Ne odmah, ali dođu. Rad iz ljubavi je kao dobar ajvar, treba mu vreme. Ali kad uspe, ne vraćaš se na kupovni nikad više. Većina ljudi trči jer ih nešto juri. Račun, obaveze, strah. Ali šta ako prestaneš da bežiš i kreneš da loviš? To je suštinska razlika. Lov je aktivan. On traži fokus, snagu, strpljenje. Bekstvo je reaktivno. Samo želiš da preživiš. A kada život pretvoriš u lov, ti više ne živiš u repu sudbine. Ti kreiraš svoj put, biraš šta hoćeš da uhvatiš i šta ćeš da pustiš. Problem je što nam sistem ne dozvoljava da lovimo. Guraju te da budeš mali zupčanik u velikoj mašini, da se uklopiš, da ne rizikuješ, ali neko unutar tebe viče hoću više. Taj glas, to je onaj isti inat koji te vodio sve do sada. On te tera da ne živiš samo da bi preživeo, već da loviš život koji želiš. Da sam sagradiš, korak po korak. Radiš po ceo dan, ne stigneš ni da ručaš kako treba i na kraju meseca kad platiš sve ostane ti za 2 bureka i jagodinsko. Pa dosta, ja hoću da radim da bih živeo, ne da bih preživljavao. Život treba da bude lov, a ne večno skrivanje od siromaštva. A lov
E pa tu si ti gazda. I to je poenta. Ova priča nije samo o inteligenciji, inatu ili radu. Ona je podsjetnik da nisi rođen, da se uklopaš. Da nije najpametniji taj koji najdalje stigne, već onaj koji ne stane. Put je često krivudav, nejasan, ponekad i bolan, ali ako imaš snage da izdržiš i ako imaš inat da ne odustaneš, ti pobeđuješ. Ti si vozač koji zna da se i sa 80 može stići ako ne staneš. I to je život. Nije sprint, nije trka. Život je maraton tvrdoglavih. Ako si jedan od njih, ako goriš iznutra, ako kažeš ja ću pa makar na glavu, onda je pitanje samo vremena, jer tvrdoglavi stižu. Uvek stignu. I znaš šta? Neka ti kažu da si tvrdoglav, da si lud, da ne slušaš. Samo se nasmeši. Zato što ćeš jednoga dana, kada sve legne na svoje, moći da kažeš jeste, bio sam tvrdoglav. I baš sam zato uspeo.